U ovom trenutku oko 1,5 miliona građana Srbije elektronski komunicira sa javnom upravom i na taj način ostvaruje čitav niz svojih prava. Kako bi ceo proces bio još uspešniji, u Nišu se otvara Srpsko-korejski informatičko-pristupni centar kao deo procesa digitalizacije javne uprave koji finansira vlada Republike Koreje sa 250.000 evra. Uveliko se radovi izvode, očekujemo da će biti njegovo otvaranje u skorije vreme, to radimo zajedno sa vladom Srbije, a opet sa vladom Koreje, i mislim da će to ta novina značiti našim ljudima, pre svega nevladinom sektoru koji će imati mogućnosti tu da radi, da ostvaruje, dakle, mogućnosti konekcije sa čitavim svetom. Jedan takav skip centar postoji u Beogradu koji je takođe korejska vlada finansirala. U Beogradu taj centar funkcioniše na taj način da se tu i razne videokonferencije organizuju, jer će biti, kažem, potpuno tehnički opremljen, tako da je jedna sjajna stvar za grad i, kažem, ponovo potpuno finansiranje iz inostranih fondova, gde mi prosto čuvamo svaki dinar u budžetu za neke druge namene. Videli su naravno da prostor imamo, taj prostor je gradski prostor, u centru grada je, i ono što je najbitnije, u samoj toj zgradi imat ćemo i kancelariju za brze odgovore, gde će građanstvo moći na jednom mestu da dobije sve potrebne odgovore, dakle odgovore, da svoje primedbe, da predloge svoje takođe iznese, a da istovremeno kroz JUM, dakle kroz zgradu Nikole Pašića i naše jedinstveno upravno mesto, na jednom mestu dobije sve potrebne papire. Niš je postao jedan regionalni centar, jedan hub informatički u regionu, gde to vam dovoljno pokazuje i porast prosečne neto zarade. Jer upravo ljudi koji rade u IT industriji podižu taj prosek. Podsetimo, u okviru digitalizacije javne uprave u Nišu je otvoreno i jedinstveno upravno mesto u ulici Nikole Pašića, u kojem na jednom mestu na 15 šaltera bez redova i čekanja građani završavaju usluge iz oblasti građanskih stanja, socijalne zaštite i lokalne poreske administracije.